Evo, dragi moji, za sve vas, a po specijalnoj želji administratorke naše grupe, Rozine von Resave, pesma za Helenu, autor Tomislav Nikolić. Za Helenu, zastani ponekad i seti se, neka ti pogled odluta u plavo, a reč neizgovorena ostane u grlu. Neka ti cigara opeče prste i vetar zamrsi plavu kosu. Neka te prođe tiha drhtavica kao pred prvi korak na pisti, kao od čaše oporog vina koje si popila za moju prokletu dušu. Neka te svi pogledaju u čudu i neka ti niko ne oprosti što sam ti rekao da te volim i što sam i ja tebi ponekad drag. Nemoj da žališ, ništa se nije desilo. Bila je to samo jedna kap, ni kiša, ni suza. Jedan dodir za večnost. Treptaj, Helena moja. Tomislav Nikolić. Kada su Dragicu Nikolić pitali da prokomentariše ovu pesmu, ona je rekla: a to je neka kurvetina, manekenka sa piste, ali vidite me sad. Ona u pesmi na pisti, ja u predsedništvu, uspela sam u životu, zavide mi svi. Ajde u zdravlje.